Mama ili s Memalo napolje? Ne znam, pitaj oca, otac te kaznije. Tata ili s Memalo da idem napolje? Ne znam, idi pitaj majku. Mama, otac mi je rekao da pitam tebe, ili smem napolje? Ne znam, idi pitaj njega, on te kaznio, jako te pusti, post će da bude ja sam kriva, bla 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 bla, idi pitaj njega. Tate, ja smijem da idem napolje, majka me je opet poslala kod tebe. Eto ti bre, dete, igraj se tu dvorište. Dvorište, tata, nije napolje. Ne znam, idi pitaj majku. Bože, kako porodica. Ali tata, majka je rekla, ako me ona pusti, ti ćeš da gunđaš. Neću da gunđam, idi pitaj majku, rekao sam ti 100 puta. Mame, ja smijem napolje, otac me opet poslao kod tebe. Idi, ajde, smeš na pola sata. Yes. Ajde, izašao sam, čao. Gde si bre pošao ti? Pa napolje. Ja sam te kaznio, dok te ja ne pustim, ne smeš izlaziš.